night you do for you own. We get jammed to the beat. Bump this, dump the jam to the steel. Get a party story. Get it on, get out, boom, funky. Rock to the beat. Bump this, dump the jam to the steel. Get out, get crazy, do it, get out, and move that body. Get out, people, I guess I'm doing for the night is over. Get out, that crazy, do it, I don't see your body. Get out, people, I guess I'm doing for the night is over. We got to take a stand now, when we in demand. What you like, good to fight, you just know what, and you're just smart. What about you never for, you just not a drug, good to record before. Operate, own it, get, and do that thing. Get out, get crazy, do it, I want to look them body. Get out, people, I get some booty before the night is over. Get out, get crazy, do it, I want to see your body. Get out, people, I get some booty before the night is over. Njegova gospodja. Jeste. E pa, recimo, tražio ga Sima Sokić.
Onaj što ga goni zbog žene. Zbog žene? Reci mu, nije čovjek kriv. Isprebijao ženu jedan put, dva put. A ko će isprebijati ako neće muž? O čemu ti to govoriš? Odbegla žena. Lučem je Boga. Onako, dva, tri put, ali nije dušmac. Otišla, kao da će negdje naći boljeg. Pa pravo u advokata. I sad me goni kao muka. A pa to je... E pa... Tako mu reci. Ajde, skuvaj mi jednu kafu, znaš kako je lepo da se čitaju. No, ne uskakuj, ajde! Dano, Danice! Ajde, oču kafu. Reč dve u oči izbora. Evolucija svakog društva da bi ti često i u mnogo me... Moje doracine me ubijelo i mnogo me od pojedinaca. Ne mogu da razumijem šta je kazao, a vidi se lepo je kazao. E, odi, dete, pročitaj mi evo. Pročitaj mi evo. Ajde, evo ovo. Teže su pak mo, vrednoga društva SUS, vijanje konzervativnih institucija, zasnovanih na predrasudama i nemoralnim principima, koji pojam ličnosti stavljaju nad pojmom opštnosti, solidarnosti i jednakosti. Pametni, brate, ti novinari pišu, čitaju i razumeju sami sebe. Okreni unutra. Šta ima? Rusija! Preskoči. Engleska! Preskoči Englesku. Vidi tamo, u dnevnim vestima, čekaj, ja te vidim. Da li je kod bivših ministra išao u dvor, jer čim bivši ministar u dvor, bit će krize. Učinjeno mi se da je pala sankcija! Pa što ste meni učili da je pala sankcija? Da šta kažeš? Ništa! Tvoja majka mi je vukla red za sobom, mislim da vukla nija, pa ne pa vidi da to... A mi zajedno će vam imala ovaj krek, pa šta otim se udala? Ne, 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 ti si, gospodine Ivković, izvoli. Htio sam samo da se izvinim, vas opet uznemiravaju moji klijenti. Da, malo pre je bio jedan ko se siromašao i kada volite kao kuka.
šta ćete, takav je naš posao, ali neće vas više uznemiravati. Čim ste ga upomenuli, ja naručio. Ali evo stiglo tek sad. Prikucaj tamo, prikucaj ti to. Neću biti ovde 2-3 dana, pa bi vas još više uznemiravali. Nećete biti ovde? Ne, da. Moram malo do Beograda, zbog izbora. Zbog izbora je... Dan, dva samo. Da. Slušaj, a šta je moraš u Beogradu? Zbog izbora je... Da. A? Pa moram... A šta sam... Izvinite, ja moram majicu, zvala mi još malo, pre ja se zaručio. Uđenje, gospodica. Moraš malo u Beograd, zbog izbora, je li? Pa da, da se vidim sa prijateljima, da, razgovorimo. Ja razgovorit ću o izborima, sedimo. Pa o izborima, o kandidatu, o... A šta? Zar Petrović nije vaš kandidat? Pa on je bio prošlog puta, ali sad vidjet ćemo, možda nećemo njega. Da, hoćete drugoga. A vi? Pa, znate. Opet Ilića. Pa kažu, on je najbolji. Ama, ja čujem da Ilić ovog puta neće biti biran. E, tako to. Tako to. Pa, znate da je načelnik u zavodi s Ilićem, pa ko zna kako je on to tamo gore u Beogradu predstavio. Kad ja čujem da je načelnik rekao jednom svom prijatelju, ja izbrisak Ilića. E, baš tako rekao. Da, dobije pismo iz Beograda. Gle, molim te. Da nađe kakvog mekšeg kandidata. Mekšeg kandidata? Da, da, onako savjetljivijeg, pogodnijeg. O, a ko bi to mogo od naših da bude kandidat, a? Ja ne znam, ali gospodin načelnik će to već znati. On će to znati. A ti reče, a neće Ilića, a? Pa, ono znate kako je. Ilić ima svoje ljude, pa ako udari u stranu, svašta može biti. Ti mi baš voleo da udari u stranu, a? Da vam kažem da je vreme povediti to. Ne valja ti to, ne valja ti to, gospodine Ilkoviću, što si otišao u opoziciju, a sad zradeš i za Ilića. E, kamo sreće kako smo isto u kući pod istim krovom, pa da prijateljski razgovaramo, a ovako... Pa mi možemo prijateljski razgovarati, a ne biti u istoj partiji. Možemo, ne kažem da ne možemo. Ja mogu tebi da kažem, gospodine Ilkoviću, skupe šljive danas. A ti mene možeš da kažeš, jest, skupe šljive. A tako možemo da razgovaramo i o rasima, i o jagnječim kožama. A kad počnemo da razgovaramo o politici, kako možemo o politici da razgovaramo kad sam ja vlada, a ti opozicija? Pa ne moramo o politici razgovarati. Ne moramo, ne kažem da ne moramo, da moramo, nego kad su izbori, o čemu ćemo da razgovaramo ako ne razgovaramo o politici? O čemu ćemo da razgovaramo kad su izbori? Pa je, ako progovorimo i izborima, gazda Jevreme, budete uvereni da ću ja prema vama uvijek da sačuvam dužno poštovanje. To ti priznajem. Znaš, evo, ja nešto mislim. Ja te samo ovako politički mrzim. Ovako, odušem, mnogo volim. Mnogo. Hvala vam, gazda Jevreme, što me toliko volim. No, da vam kažem, ja se nekako u vašoj kući osjećam kao od svoje kuće, kao da ste vi roditelji i vi, gospođa Pav. Danica, znači, idem ja jutro s čaržijom, a gospodin načelnik pa tek meni metne ruku na ramu, znači, šta kaže? Pa ti si bre opozicija, ja ću ti kažem šta bre. A čujem, vjeri, da te nešto pitam, šta mu to znači reč individua? A to znači osoba. Ja sam, na primjer, individua, vi ste individua. Je moja pavka individua. O da. Da, da. E, baš ti mnogo hvala. A ste veliš, načelnik rekao da traže nekog drugog kandidata. A da, tako se čuje. Da. Boga ti hvala. Boga hvala. Buđu neđe. No, da je. Ali ja da zakucam. Ne prikucaj, prikucaj. Ne gdje ga ste vreme. Joj. Da to je otkućavate. Da ovo je otkućavate. Radene!
Mladene, molite, je li ovo H ili šta je ovo? Gospodin Srlić. Srlić. Gospodin Sekulić. Sekulić traži dve banke z zajma. Brat. Vratite. Sutra. Sutra, svi oni sutra vraćaju. A može da mi zatreba, ne? Slušaj, kaži kalfajorci, drugi put, kad piše, nek uzme kesu od dve kile, pa neka krupije piše. A uvraća u dućani gazda Jovica, i to za tebe gazda. A šta? Ođe gazda Jovica. A ne znam. Evo, evo, čekaj. Evo, ti dve banke. Evo, ti dve banke. Ođe. Tu to piše. Dobro, gazda. Hvala ja. Ajde. Razgovor o obručima i o buljaki. Kako je trgovački red, koliko da se otpočne razgovor? Aj se slazi, jutro su čaši. Jeze, biće onda da si čuo što. Da ima ništa na ono. Idem ja čašiju, a načelnik pa tek spusti meni ruku na ramce. Ko spusti ruku? Spusti meni ruku na ramce. Na čije? Na moje, gospod načelnik. Evo ko bi god sveta nam uspustio. A šta ti reče? Veli, Boga mi gazda Jovice ne stoje dobro stvari. Što? Veli, oni tamo u našem Beogradu, kada više ne bi hteli da im Ilić bude poslani. Aha, što, pa što? Ilić je čovjek na svome mestu, baš ovako. Pa, vidiš, onima tamo gore, nije na svome mestu. Dobro. A tako, a šta ti reče, gospodine načelniče? Veli, moramo naći drugoga. Drugoga? Ej, kao kod nas da rađaju poslanici na vrbi, pa ti samo uzdeneš. Pa se čovjek razmisli, zašto ne bi mogao i kod drugi? Mogao bi, ne kažem da ne bi mogao, ali... Ajde sad. Ali ko? Eto, na primjer, mogao bi Mita Arsić, a ne. Pa zar čovjek posteče? Jesu, joj Arsić, da. A Jova Crden? Pa zar ukrao testament ili bilo? A Popera? E, on jeste, a treba tamo u skupštini zinuti, pohvala može da zine pa da ga majče ne zatvori. Ali, brate, poverite tamo i svastiku, pa će da nas pukne bruk. A posle, u Beogradu ima mnogo muzika, a ko čim čuje muziku, mora da povede kolo, pa makar od Zatuštića biti. Nemoj, to te biva, a tamo ne biva, brate. E, biva. Pa onda ne znam koga bi... Ne znam ja. E, to mislim što ne smije da vi.
čoveka. Treba. Treba. Ali takvog... Ne vuče rep. Yes. Al Krk je danas takav. Yes, yes. Mislim sam nešto na tebe. Yes. Ali mu dođe nezgodno znači zbog onog špiricu. Onog što kažu da si švercova. Ja jedno sam švercovo špiritu. Ja sam da sam kaznu pošteno platio. Ja kakaj državu nisam pošteno platio. A za mene mi kažu da sam švercovo vojci crknuto mesto. Da se vređam. Nisam ja zato došao ovamo, nego sam došao kao čovek. Kao prijatelj da se razgovaram kao ljudi. Iako ćeš da razgovaraš kao čovek, ne boj da mi pominješ spiritus. Ja to popriš ne da nije. Pa nema kvalita, nema te nije pisa tvoja. Ako ti pojao, pak ne pojao. A nije crknuto mesto. Kude u svetu, će ne obići jednu akt. A vidite nema u svetu da vojska jede crkveno mesto. I crknuto mesto. Reko mi gazda Jevrem,
da dođeš na jednu kafu. Ajde. Marina, izvesno će ovamo. Joj, ja ne znam da li si ti namirisao. Zašto ona u poslednje vreme dolazi tako često? Pa šta imam ja tu da namiriš? Pa nema šta, da bome kad si zavukao u nos u politiku. Slušaj! To više da mi ne kažeš! Zašto si mi to kazala i više to da mi ne kažeš! Znaš, hvala... Ne, ja zavlačim neku! To je moja stvar! Znaš, hvala da je ta gospod Marina nešto roda ovom gospodinu Ivku. A? A nešto se mnogo raspituje za našu danicu, pali gospodina Ivkovića. Preključe mi je čak i rekao, boga mi gospodarka, da gledamo mi, da se orodimo. Eto, tako mi je oči rekao. Pa šta se to mene tiče? Bože, jebre me, ko govorite o kome deti? Otkud je gospod Marina pa moje deti? Ima li Boga vlasti u ovoj zemlji? Gazda Jevreme, dobar dan! Dobar dan! Ili ako nema vlasti, ima li bar građanstva? A kako da nema građanstva? Ko bi glasao za izbore ako nema građanstva? Molim vas, lepo, kako onda ta vlast i to građanstvo trpi ova čuda? I tu baš sad sad prođe pre apoteki, u slatko ono treba videti, ono se ne da rečima opisati, ono treba očima videti. Prolazi kraj apoteki i gleda, znate onu sekretaricu? Visi. Ovako visi pod na prozor, ona njen časovi potpuči pod prozorom. Zato na njemu sve ovako, pa ovako, pa ovako, on joj ovako, pa ovako, kao u pozorištu. Ja papriti na hnjena, molim vas se, dođite da vam ja ispričam šta sam ljuče čula. Onda se krstite gledo, mater su... E, molim vas, molim vas, idite tamo u sobu, neko vam malko ispriča šta je učekljiva, pa da se krstite i levo pitaš. Ajde, idite, to vredi da čekajte. Ajde. Pokrava vam! Ovo je sve vaša familija! Jeste jebremova, dao ih od mnogo! Sve živimo! Ovde! Ja, svi su ovde, evo, svi! Mnogo ih ima! Vidi ti, to mu dođe kao neki miran za zeta, toliki glasač u familiju! Ajde! Dobar dan, kako? Je li te koji je danas dan? Pa dan... Onako detaljno na zbor. A
Pusto! Ne ide! Ne ide! Nego, reci ti meni, reci ti meni, ko bi od naših mogao mesto njega, a? Pa on jedini što je onako malo otresit. Svi ostali su nekako zarezani, glupi. Ja svi su malo glupi, zarezani. Oni iz Beograda traže nekog mešćanskog čoveka. Ti ne nalaziš da sam ja mešćanin. O tako, reci, brate, rođeni, pa da odmah postavimo stvar na svoje mesto. Majka hoće nešto da razgovara sa gospom Marinom što je ne treba da čujem, pa mi rekla da izađem u ovu sobu. Slušaj, ja moram nešto da razgovaram sa gospodinom Svjetnikom, pa ti ne treba da čuješ, pa treba da izađeš negde u treću sobu. Izađem u baštu. I lađi, ljudi, da ćeš. Daj, reci mi, kako ti stojiš sa načelnikom ovakvi? Jutros ja idem čašijom, a on tek pa meni stavi ruku na rame. Po vratu dobro, jedno... Dobro, dobro, dobro. A šta će tebi rezo? Je vreme da budeš narodni poslanik. Ti bre ovde više zarađuješ od kamate, nego što će ti diur na tome. Nije to za zarađu. Ovako, narodno poverenje, pa počas, pa lako. Dobro, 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 sad smo, brate, načisto. Sad, dakle, možemo da postavimo svaku stvar na svoje mesto. Ti znaš, kada je vreme, da sam ja za te stvari vrlo velike. Znatam. Šta hoćeš da kažem? Da sam bio već, ne bi održao godinu dana zbog tepnice. I ti misliš da mene vređa ovo što da zove sređa numera B4-3-6. A to je numera sudske presude. Na godinu da je presude. A tete ovako reci ti meni slobodno, ajde, koji je to posao koji bi se mogao svršiti bez me? Odobite, reci, molim te slobodno. Ako treba da se rasturi kakav lažan glas po vanoš i daj sretu. Ako treba da se pokori kakav politički izbor, daj sretu. Ako treba da se falsifikuju izborni spiskovi, daj smrt. Ako treba da se piše žalba na izbore, daj opet smrt. Ide na računare, sitne uslove. Kolpa, suradna prestacija, svedočenja, čestitke, vladi, dopisi, telegrami protiv nasilja i vazda takvi stvari. Zato ja i hoću s tobom. No vidi, ja, brate, da ti imaćem sa mnom. Samo ovaj, sad je pitanje, da li ja hoću s tobom? Ajde, ja te vidim. Da. To je stvar sporazuma, ne dojedete. Ti imaš u rukama kraja. A ja, brate, si moj kjeca. Pa da ti meni prvo odgovoriš, je li na farbu, ako hoćeš da ja tebe postavim na tvoje misto. Da odgovorim, što da ne odgovorim na farbu.
vidi što bi država trebala da mi otkupi. Neka podigne tamo bolnicu, kasarnu, kazneni zavod, šta će, neka podigne, samo je li država da mi to otkupi. Pa onda ja imam 15 godina praktikantske službe, pre nego što sam postao poreznikom, a nisam ja tih 15 godina radio za sebe, nego za državu. Pa je red, je li da mi država prizna te godine službe. Dobro, a numera 2, 4, 5, 6? Ništa ti ne beri brigu za to. Samo kada si ti poslovanik. Obnova parnice, novi dokaz, nevinost i penzija. Razumeš? Razumeš. Pa onda, Boga mi ga zajebre, ja bih i da se uposlim. Opet u službu? Ma kakva služba, Bože, sačuvaj. Pa dok ćemo pre svi da visimo na državnim jaslama. Ima tu 1000 sitnih poslova, a krupnih prihoda. Evo, na primjer, ti si poslanik, jel? I ti kao poslanik ne možeš na svoje ime da primiš licitaciju za zidanje kasarne na mojoj njivi. Ne može. Ali možeš da je primiš na moje ime. Pa onda, ti kao poslanik na svoje ime ne možeš poseći u ovoj zemlji ni jedno jedino drvo. Može! E, ali na moje ime. Pa onda pomilovanja. Pa koliko sveta danas leži na nogi Barbada? Pa i to je, Boga mi, dobar posao. Samo kad je čovjek gledan, je li okretan? Da me sad razumeš? Ne, neće ti ne umem, kako te razumeš? E, ne, žena izišla svadbu na srednju, treba da je odgovorim. Slušaj, papka. Slušaj, papka, izađi ti na svadbu na sredu, samo ti spasi na svoje mjesto. Kaži da pričeka do nek prođu izbore, ajde. Ide nja da si ti digao u ruke, nego ću ja da kidam, pa kako bol. Gde da kidaš, bre, gde ima bolje nego kod mene da kidaš? Ona će da kida, sam mi došao da mi smeta. Ili, pa ti već vidi ovo. Sjeti. A ići, i šta ići? Pa ko ne prihvati načelnikov savjet da se odrekne, nego udari u stranu. Znaš, Ilić ima mnogo birača, uživa narodno poverenje. Isti, vojte, narodno poverenje. Pa to ti je, brate, artikel, to je svaki drugi artikel. Metneš ga na kante, vidiš koliko je teško, odrešiš, brate, kesu i platiš. Ti ga za jebrane imaš pati. A Ilić ima, Boga mi, narodno poverenje. E pa lepo, kad je? Kako? Otiči ću njemu, pa ćemo reći, dede, dede, daj kantar da izmerimo to tvoje narodno poverenje. Prode ga se ti, brate, moj, pred tvojim biračima odrečeš. U korist ga da je vrema Prokić. I ti misliš? Ja mislim, brate i prijatelje, da ćeš ti i niko drugi biti narodni poslanac. Pisara Sekovića. I molim te kad ga nađeš,
Da li recimo svoje strane, neka me se okane, brate, peče me tamo za neku bajagi dva puta. Tu molim te, sad kad se jeli bacimo na ovaj ozbiljan posao, nemamo vreme za nekakve istrage. Neka baci aktor u fioku, a ti ga ne lepo s njim. I nemoj da držiš zmiju u ruku, nego taj. Ajde, odor da vam miriše tu čašu, da pušim tvoje ime u saobraćaj, neka se čuje. O čemu si razgovarala sa gospodinom Mihovićem? O vrlo važnim stvarima. O vrlo važnim stvarima, što ti imaš da govoriš njima važnim stvarima? Pa kaže, ide u Beograd, hoće da se kandiduje za narodnog poslanika. Ko je da se kandiduje za narodnog poslanika? O, gospodin Mihović, kaže, gde je to, prijatelji? Ali on nije hteo, a da teraju prijatelji oni iz Beograda. A gospodin Račanik? Pa on kaže, njega će da kandiduje opozicija. A, opozicija? I zašto opozicija? Sretno! Sretno! I kome opozicija? I čemu opozicija? Služe, ide da mu kažeš. Da će on... Čekaj, nemaj. Kaži mu da on u kući, pa... Čekaj, upravo mu kaži da ću ja... Idi dođemo da nego ništa ne pokažeš. Moli se Bogu što je tuđa kuća i što je bebe. Čekaj te bre, meni puna glava briga, a mi krenuli da se svađa. Pa možemo mi ići, možemo se mi na drugo mesto svađati. A ne kažem to! Čekaj, molim te da se prvo objasnimo o glavnoj stvari. Došao malo čas tvoj sluga, veli poslala ga Pavka da odmah dođemo. Veli važna stvar, tiče se deteta. A jest, gospa Marina izašla s Pavkom na sretu. Jus, kako Pavk? Pa ona je rodnička ovome gospodinu Ivku. Da nisam Dragić? Jest. I kada je izišla s Pavkom na sretu? Sad. Pa sad? Pa tu, nema šta da razmišljaš, mladić je na svom mestu. Meni te bilo dobro, koji mene da pita da je vreme? Čekaj, samo ga, pa sad ne vidi da sam ja s imao tako. Pa vreme daš čoveku ni na zine. Prilika je dobra, mlad čovek, advokate, dobro radi. Ja, mali opozicija. Pa šta se to tebe? I po Panta ima zeta opoziciju, pa kako lepo žive. Znam, ovi iz Beograda, hoću reći narod, ovdašnji narod, hoće da ja budem poslanik. Ti? To je još tajna, to još nije gotovo. Pa pravo da ti kažem, i treba, iz naše familije još niko nije bio poslanik, a tolika familija. Bogu bome, kad se ti sad tu tulju, pa ne mreš ti da makneš, a što ti ne bi bio poslanik? Kad može jebe, možeš valjda i ti. Pa ne ide! O, ne ide, kako me ništa ne ide, kad si takav? Pa, ama, čekajte, bre, čekajte! To još nije gotovo! Pa i da je gotovo. Ne vidim, što ti to smeta sada? Dakle da mi je ne smeta. O, ja kandidat vladin, on kandidat opozicije. On gleda mene da obori, ja njega. Pa posle ja moram da agitujem protiv opozicionog kandidata. Ne znaš, kako mogu da obaveštavam moj narod ako ne gradi protivnika? Pa to jeste pojedin. A onda i on će mene da gradi. Pa hoće, ali politički u Srbiji može da izgradiš koga hoćeš, pa ništa. Pa ništa, ako ja budem izabran, ali ako on bude izabran, a ja ostanem, baba dava izgrađe. Opet ništa. Pa onda ja moram u interesu partije njega da mrzi. Kako mogu ja da volim opozicionog kandidata? E, ali ni to više nije onako strogo kao što je nekada bila. Prekad si ga mrzeo, a ti si ga mrzeo kapsa. Ili ti, ili on. Čuti, Spiro! Gospa Marina navalila baš sad to da svoji. Jes, Tero, i tamo u sobi kuver. Miru, ovi me da drži kad si tak sad ovdje, pa što ne govoriš svakoga, Miru? Ne ide, ne ide. Ako hoće posle izbora, može. A onda... A možda je tu i neka zamka.
Pa kakva zamka? Pa jeste zamka. Znaš kako se prave zamke i podvale u oči izbora? Ne, neću da čujem. Eto, neću da čujem. Posle izbora možemo da razgovaramo, a sada ne dolazi u obzir. Idi, Spiro, molim te im reći da posle izbora možemo da razgovaramo. Kada? A posle kako hoće. Kada? Date mi ovo sedulče, ko sam sreta. Daj to. Zorim. Sam sam razgovarao sa Sekulićem. Znača mi koji je kazao da ćete zvati razgovarao s tom. Spiro, čitaj glasno. Sad sam razgovarao sa Sekulićem. Načelnik mu je kazao da ćete zvati da razgovara sa tobom. Stvar možemo smatrati za pola svršenu. Pijemo na tvoj račun. Spiro, pola svršeno. Sve je svršeno. Piju na moj račun. Neka piju. Ne teđa svršeno. Bože, Nikola, pomozi mi! Jebrebe! Nikola! Želo mi je Boga Dado Hreca da mi... A ja Dado Hreca po svojemu kako! Ti si i Nezara! Baka! Kako da će ne radim? Ja odu u poslanike! Bože! Kako je sreća, ma da put! Ajde, ajde, ljubi, ovdje! Ajde, ajde, mi majci! Čekajte, čekajte! I prijatel Miki, i gazda Arši, i gazda Arša Jelena. Čekajte me, ljudi, da postavimo svaku stvar na svoje mjesto. Gazda Jelena, gazda Jelena, poslao me gospodin načelnik da odmah dođe do njega. Ima gospodin načelnik prvo važan razgovor. Jel ti baš on to kazao? Baš gospodina. E, slušaj, idi, pustite mi. E, čekaj, šta hoćeš ti? Da on ide kum sebi, dobro to smo čuli. Šta hoćeš ti? Pa je bilo ruku. Dobro, i to smo čuli. A šta hoćeš ti? Pa, gospodin načelnik. E, razumem, i to ste čuli. Dakle, idi kum sebi i prijatelj mi, i kazaš, i kaži mu da se ga zajevem i isprosio za poslanicu. Čekaj, ukamo! Poslanika, upravo čerka narodnog poslanika, žen narodnog poslanika, oni su tata. Idi pa reci šta hoćeš! Ako se nešto pita, gospodin načelnik, ja ti mu kaži da ti je gazda Jelen stavio ruku na rame. Hoće znati šta to znači. Znači, ajmo, ajmo na me se jedna, na ruku ću. Stavi njemu ruku na rame. Evo je, ja mi se stavio.
to the top. Some said I wouldn't, they told me no, but I don't stop. Working hard, making those moves every day. And on my knees every night, I'm still gonna pray. I said we pray, pray, oh yeah, we pray, pray. We got to pray just to make it today. I said we pray, pray, oh yeah, we pray, pray. We need to pray just to make it today. All my life I want to make it to the top. Some said I wouldn't, they told me no, but I don't stop. Working hard, making those moves every day. And on my knees every night, I'm still gonna pray. I said we pray, pray, oh yeah, we pray, pray. We got to pray just to make it today. I said we pray, pray, oh yeah, we pray, pray. We need to pray just to make it today. Yeah. Yeah. Što tako žurite? Pa vi znate da bih ja vrlo rado ostao ovdje što duže, ali... Bolje mi bilo kad bi tvoj otac gledao tako svoje poslove, nego sebe. Kad bi mu ti prikovali. Eto, diže čovjek ruke od dućana, pa neće više dita na vinu. Pa ne zmene da mi ja govorim. Mislio bi da počne da ometemo agitaciju. Vidite da se otac sam gledao agitaciju protiv mene. O Bože, kako je to neprijatno. Vi radite protiv njega, on protiv vas. Priznam da je neprijatno, ali može biti veoma interesantno. Jer bilo ko da pobedi iz ove kuće, jedan kandidat ide u Beograd. Da, ali on vas grdi! E, prvo nemoj sad ti iz Edgardi njega. I ja? Pa tako, on kaže da govoriš na zborovima protiv njega. Ali to je drugo, molim vas, sasvim drugo. Otac je otišao dalje od toga. Otac će ti onaj koji ja poslovno gonim, eto. Uhvatili ću se sa onim, što je jednom zalutao kod vas. Znate, hvatili ih i oni su sad najveći agitatori njihovi. To ona je Sima Sokić. Sima Sokić, da. Tužio sam da zbog žene. Oni mi sad kažem najveća gitar, pa na to odgledali ga te kakve sve stvari mi govori. Ne da čekam da se ti izbori svrše. Mene je čisto strah. Pa nemate vi čega da se bojite, onaj ko pobedi, on će poslije oprotiti svome protivniku. Ja, izgleda da ja kasnim, izvinite. Pa da, ja pa da. Imam ročište koje ne smijem da propustim. Gospodice, molim vas, vama prepuštam interese partije. Otac je rekao momku da nikog ne popušta i propušta unutra, znate, pa tako odbija birače. Molim vas, ako neko traži, kažete, ja ću skoro doći. Ako čuje otac da sam to radila? A vi mu otvoreno recite da sad pripadate moje partije. Dođite na podne! Jednak se. Nas da smo rešili ja i Spiro. A ga nismo rešili! A, pusti!
ima za to vreme. A što ne bi kazala baki? Pa jeste. Pa ne mora kljuta svaki dan, znaš kako je kad žene se nešto znaš. Jeste, sad vera, a ljubo mi je ovam u sobu, ne bi jak što proču. Da vam priču, mi smo ovim, mi smo ovim. Ovaj orman zatvara vrata što vode u njegov stan. Tu mu je kancelarija. Vrlo dobro. Slušaj ga za evrem. Ovaj ćeš orman maći uraditi. Zašto? Treba osluhnuti. Tu se svakojako vode razgovori protiv postojećeg stanja, protiv vlade, protiv načelnika, protiv mene, protiv svega u ovoj zemlji. Treba osluhnuti. A ko drži ključ od ovih vrata? Ja. To je dobro. Nego kakav ono duvan pušiš ti ga za jedan? Ne duvan pušim, ne, evo ti od. Mislio sam ja, znaš, u prvi mah tom odkažemo kvartir. Važno. Kakvog to smisla ima kandidat opozicije pa pod istim krovom sa vladinim kandidatom? Ali sam se na licu mesta uverio da je ovako bolje. Jes bolje, bolje. Ovako ga držim ko bubu pod noktom. A je tako kaže gospodin načelnik. Kaže gospodin načelnik. Ne kaže gospodin načelnik ništa, to ja kažem, razumeš li? Oni samo znaju da kažu... Sekulić ovakav, hvala. Sekulić onakav, čitao si valjda dopise o meni? Jesam, jesam. Ja se ne stidim toga što sam bio žandarmerijski podnarednik. Da ih vidim te školovane kad dođe tako velika vatra kao što su izbori. Svi se oni izmaknu, pa daj Sekulića napred. A ja, bome, izađem pred narod, pa... Mirjo! Narode, razbrojs! Disciplina, a? Kažu, Sekulić služi svakoj partiji. A što dakle, ja sam vojnik, tako sam vas pitan, vojnički. Ne pitam ja ko je na vlasti, nego, razumem? Zajedite ključe, zle. A je li? Je li? Hoće li da se napravi neko nasilje na ovdašnju opoziciju, a? Nije to, brate, nasilje, nego on se protivi vlasti, ja se naslovim na zakon i on piste. A novine, neće vam da novine da nadadu gret. Čudno Božije, zvanična ispravka pa srušena stvar. Na posvjetku ja tako to udesim da to i nije nasilje nego dobročinstvo. A koji te ključ ove? Ne. A je li tvoj mladen zrešio svakom ko dolazi kod njih? Jeste, rekao sam mu mladene! A je li Sveta poslao plakate? Je, koje plakate? One što smo štampali sa potpisom Sime Sokića. Znaš one što sam ti govorio? Da Sima Sokić objavljuje kako mu je Ivković preo teo ženu. Na koju ženu, bre? Ženu Sime Sokića. Ostavi ti to samo meni. Ima tako da ga udesim da ne smiri na ulicu. Ma čekaj, bre, nije preo teo ženu, nego je brani kao advokat, bre. Pa ne misliš valjda da prilikom agitacije treba govoriti istinu narodu, molim te. Koji te ključ ovdje? Pa može čovjek da nas tuži za klevetu, bre. Može, ali zato ja u kancelariji imam fioku koja guta. Jedan put, 2,5 kile akata jedne istrage sa saslušanjima 42 svjedoka. Da zar ne bi bilo bolje da izmislimo nešto drugo, nego da je preoteo tu džužu? Ostavi, nisu ovo meni prvi izbor. A gdje ti je taj mladen? A mladene! Mladene! Evo je! A koji je ključ ovdje? Evo je! Jesi li ti meni beležio svakog koji je dolazio kod Ivkovića u kancelariju? Jesam. Gdje ti je taj spisak? E pa nema. Pa kako nemaš? Ja nisam pisna. Pa kako si onda ćeva da beleži? Pa tako u pamet. Dobro, ajde onda govori. Pa prvo bio juče, posle podne pera Kristan dono neko se duljči. Pa posle njega naša gospodica Danica. Pa preskoči nije nego tu djelu. E pa dobro onda pop vidio je od jutri. On će opoziciju ovamo preskače u dobičke plotove. A sa onom Angelinom, a? Obrijat ću ja tebe pope ako Bog da. Pa onda? Opet naša gospodica Danica. Pa preskoči da. Danicu preskače. Pa onda bio učitelj Spira od jutri. Dobro, dobro, Vučo, ti onako kučeš u mojoj fioci. E to naš pije? Pa naš. Miro! Kusa, Vučo, svrba! A kako kuče u fioci? 4 tužbe, razumeš li? 4 tužbe!
Eto vam detetu za jednu zapetu, mal nije odvario jednu ulogu. Što vam imate? Pa je onda bratac moj gađao decu tvrdo povezanim knjigama koje mu je poslalo ministarstvo za poklanjanje dobrim đacima. Ne ima dobrih đaka. Pa još onda, brate moj, javno pred ljudima u kafani kazao da je gospodin ministar prosvete jedna obična profesorska stenica. E to jeste, to jeste. I još, brate moj, svađao se sa ženom pred đacima. Pa se žena pljeskala tamo gdje ne treba. I onda je javno pred đacima rekao da je ona policijsko podsvoća, ta se uvreda ima odnositi na mene. Što je prgav ti ovaj spirat? Ja ću njega... Ide kod Jirkovića. Ko je još dolazio? Pa, kmet Sredoje, pa opet gospodica Danica. Preskoči! Danicu Kaskaču. Taj kmet Sredoje ti je riba s obe strane pržena. Puta porezu kao šaran moje. S njim je bar lako. Ima li još koji? E pa nema viš. Jes nešto od jutra su vrčeli gazdarica. Pa to cijela tvoja kuća ode u opoziciju, gazda jebe. Pa ti i dalje svakom da mi beležiš. Jasno? Jasno? Pa te ključ od ovih vrata, gazda jebe. Pa kod gospodice Danice. E da. Da reće! Ako Danica. Ajde, da mi dalje beležiš svakom, jasno? Jasno. Aj ti, gazda jebe. Prođi malo kroz kafane, jednom plati kafu, drugom rakiju, jednom obećaj državnu službu, drugom da će mu se skinuti stečaj, trećem da će dobiti zajam kod okružne štedionice, četvrtom da će mu se pustiti rođak s robije, obećaj. Obećaj ne, bar ništa ne koštaju. Ajde, uzdravlji, gazda Jevreme. Uzdravlje, uzdravlje. Malo da ne zaboravim. Ajde, gazda Jevreme, potpiši ovu menicu od 500 dinara, evo ovde. Koje more? Ovu menicu od 500 dinara, nije da kažeš 1000, nego 500. Zašto da potpišeš? E, moj brate, kad bi sve to bilo besplatno, ja bi bio poslanik, ne bi tebe pustio. Dede, potpiši ovo. Mandat se ne stiče glavom, nego kesom. Neću da potpišem. Ne moraš. Meni mandat ne treba, a ne treba ni tebi, rekao. Ona je Jovica mi i onako dojadi, govoreći mi kako bi on trebao da bude poslanik. Baš tako govori. Čovjek kumi i preklinje, aj uzdravlji ga znaju. Čekaj bre, čekaj bre. Da razgovaramo po ljubinu. O čemu mi da razgovaramo, molim? Da kažeš da je manje, mislio sam. Pa što tako ne govoriš, pa da se ko ljudi sporazumemo. Evo, ova od 400, meni je važno da se mi sporazumemo, a suma je sporedna stvar. Evo ova 400 dinara. Mnogo, brate, mnogo. Dobro, ajde ovo 300. Ako docnije, zatreba platit ćeš ti. Ajde, nemaš ti to šta da misliš, neka misli oni u Beogradu kojima ti trebaš. Dede, potpiši ovoga za jedne. Vesta! Uzdravlje, gazda Jevreme, odoh ja na posao. Ajde, živ, živ. Jevreme, ja vas dobro, možemo odmah s njim da progovorim. Neka sad posveći. Hoćeš me jedini put pustiti u životu da kažem bar jednu reč. Pa kaži, ali kad bude vreme? Odmah vremeni kad nije vreme. Pa nije da vreme. Nije ti danas vreme, nije ti sutra vreme, da nisi ti takav sve mi drugačije bilo, nego si takav za svak. Sa slobodom vas molim, ne, dosta. Slušaj. Dosta. Slušaj, Jevreme, ja i Spira smo rešili. Eto, opet ona... Ama, pusti me, ako Boga znaš! Pa dobro, ajde, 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 kaži. Jevreme, ja i Spira smo rešili da ti budeš poslanik. A Spira predsednik opštine. Pa može. Može, ali kad bude vreme to... Ama, pusti čoveka da kaže! Pa to sam hteo da kažem kad bude vreme. Sad ne možemo ni da razgovaramo o tome. Pa to jeste, Jevreme, nego ja samo da kažem da znaš šta smo rešili. Pa, kako? Kako idu spavati?
Kako idu, košta, spino, pa košta, košta. A on će voli. Da, idemo. Ču se vraćam, ja sam se kutim. Zbog. Ajde se sviđa. Epa, na vrat. Da, na vrat. Da, na vrat. Da, napravi kafanu, da tvoja čerka, da čuje samo kako razgovara sa mnom, ide mi uz nos kao da je u njegovoj partiji. Matka, ti si upisala u tu partiju, nisam ja. Pa sad trpi što te snaš. Znaš, matka, u svakoj ustavnoj zemlji red je da se kandidati u oči izbora grde. Matka, tako kad se oni grde, oni govore mnogo ružno. Jer kako može da se agituje ako se za protivnika ne kaže nešto ružno? Pa ja teo, matka, da ti kažem da to ti ne uzimaš ric, a i David, znaš, to je radi izbor, znaš? Što mogu oni nešto ružno da izmisle za tebe? Pa mogu da izmisle, sve mogu da izmisle. Mogu da izmisle da sam preoteo tuđu ženu. Pa gde bi ti u tim godinama? Ne da ti izmisle nešto drugo. Dobro, meni moje. Pa mogu da izmisle Ivkoviću da je preoteo tuđu ženu. Ili samo da ja to čujem i tako mi je ta prošavina dodatošla. Da, i ja ti govorim da ne uzimaš to srcu. To je sve radi izbora. Izbori, ma kakva je to politika da čovek preotme tuđu ženu? E, slušaj, Palka, ništa ne razumeš! Hajde da pomerimo ovaj orman. Onaj dođe, hajde da pomerimo ovaj orman, čekaj. Čekaj da prođe, mogu da... Pa ću da ga pomerim s ovom stranu. Ne znam kako da ga poduvatim. Evo ovako ću. Hajde, ja ću. Čekaj. Opa, čekaj. I ormani, bre! I ormani, čekaj! Sad ću ovo da okrenem ovako. Ovako, čekaj ga ovako. Ovako okrenem orman. Težak, bre, orman. Ajde, čekaj. Sad ću da ga pomerim ovako. Čekaj, tako. Eto, dobro. E, slušaj. Baka. Idi da kažeš ćerku da je ona u mojoj partiji sve dok se ne venča. A posta nek ide kad on. Ajde, ajde. Znaš je vreme, to ti njoj da kažeš. Ajde, papka. Jer ona mene više ne sluša. Ajde, papka, ajde, papka. Idi, papka. Idi. Joj. Joj. Step by step, ooh baby,
in your eyes. I see a picture of me all the time. Step and girl, when you smile, I got to know that you draw me wild. Step by step, ooh baby, you're always on my mind. Step by step, ooh girl, everything is just a matter of time. Step by step, ooh baby, gonna get to you girl. Step by step, ooh baby, really want you in my world. Step one, we can have lots of fun. Step two, there's so much we can do. Step three, it's just you and me. Step four, I can give you more. Step five, don't you know that the time has arrived? Yeah. Kaže samo istina javno, nego i neistina. A to ne, to ne. E, čuo sam da u nekim okruzima, a i opštinama, isto se za kandidate neko nešto tako ružno umešaju čak i familijarne stvari. Možda bi da meni ko pokuša tako što izmeti, pa bi video kako bi se proveo. Što si tako prgam, ne? Neki znosu što hoćeš, šta te brinu. A zašto da se iznosi ono što nije istina? Pa i vi ste za mene izneli da sam pre 11 godina, kad sam bio opštinski odbornik, pojeo jednogodišnju poricu. Pa niste je platili? Pa nisam platio, ali za stare. Ali, za ništa bolje niste mogli izmisliti nego da sam izdajnik otadžbine? Pa jaoj, pa to je ništa, to je tako nevino. To je tako nevino. U Srbiji čim se dvojica svađaju, jedan mora da bude izdajnik. Kako je to u politici, bre? Znam ja, gazda Vremena, ja to mogu da razumem, iako ne opravdavam svaka sredstva u borbi prema protivniku. Ali to moram imati svoje granice, i granicu dok ću ja trpiti da me napadujuće pitanje moje lične čast. Ako neko dim mi u tu čast, verujte da će mi to krvlju platiti.
i beskućnici kandiduju i za narodno poznanje. Kako je to? Pratio mi je venčanu ženu i javno se s njom sastaje na očiju na cijelog sveta, a na poruku... Ko je to? ...javnog morala. I tako čovjek zastupa pravdu pred sudom. Čekaj, bre, ti pa... Deca su polavne. Oni ne znaju šta je dete. I takav čovjek zastupa pravdu pred sudom. I takav čovjek sme da se kandiduje za narodna poslanika. E nača stranci koja će se i tako imperializmu zakupiti svima Sokić. Jao, na grdi ste grdno čovjek. Na grdi, na grdi smo, eto. Eno već se lepi po ulicama, već se spira u gomilama i čita. A ovo sam donio tebi jedno 100 komada da rasturiš po čaši. Da rasture, jer ja pošalji, brate, po tvom šegartu, neka to raznese po dućaniju. Slušaj, nije on tako loš čovjek. Ne mogu i na dušu. Pa da sam sebi nima dušu, ne? Pa da sam nima za neka on bude poslanik, brate. Neka on bude poslanik, da glasamo svi za njega. Ili ako nećeš za njega, evo da glasamo za lažu Klompera. Za koga, bre? A ti je on poslanik, čekaj bre, da upalim sve što bre. Socijalistički. Čekaj bre, deki bre, šta si se namrzlo bre, ustavi me bre. Čekaj bre! Če se ga brzo na mene? O, Petro! O, Petro, moj! Da reče, bre, koji poslanik, bre? Čiji je on poslanik? Socijalistički, da? Socijalistički, bre! I Laza Klomper, poslanik! Kandidat! Jeste, Boga, nešto ne ide, ne ide. Penje se na kuće i lemi krovove. Dođe neki stranac i ti ga vodiš kroz varoš da mu pokažeš neke naše znamenitosti, znaš? A Laza Klomper čuči na krov. Onaj te stranac pita, a koji je onaj čovjek što čuči na krov? A ti mu kažeš, to je naš narodni poslanik. Ne ide, brate, ne ide! Hvala! Ne gori ti za to brigu. Neće taj više nikad začučati na krovu, kad jedan put čučne na poslaničku tiju. Jeste. I kao što vidiš ga za Jevreme, sad imaš dva protivnika i zato moramo što pre da pripravimo javno mnenje. Jer ti znaš šta je to javno mnenje. Pa znam, novin. Ja, novin. U novine dođe ono što je već pečeno, a dok si ispeče ima vazda posla. Treba da se zanesi u načuje, da se posoli, da naraste, da se mete u kaupe, pa na lopatu, pa u peć. Pa da se ispeče. Pa da se ispeče da gome, ali djelaj da ti umesi, ako si majstor. Ti znaš kako se meši javno mnjenje? Pa znam, sve to vi mesite tamo, pred kafanom, narodna gostionica. Pa jeste. Trebalo bi ti koji put da svratiš tamo među nas. Jao, trebalo bi, znam da bi trebalo. Ali nema vremena da... Kako? Pa šta radiš po cijelo dan? Brini. Po cijelo dan tako se brini, brini. Šta kog džavola brineš kad mi brinemo koju brinem? Pa ne brinem ja bre za izbore. Ja brinem ako budem iza naš velika sala pa tu klub, pa publika, pa to ministri, pa mnogo ljudi, pa narod, i svi viču, viču. Dobro, ono, kad viču, vičem ja, pa viču. Ali tišina, tišina. A ti ustaneš i govoriš. Jesi, ustaneš i govoriš, a srce ti se steglo, pa se učinilo tako malo srce. A znaš kako ti je to u skupštini gazdenjavljeno? Ako govoriš za vladni račun, opozicija će reći da si glupo govorio. Ako govoriš pak za opoziciju, vladina će stranka reći da si glupo govorio. U svakom slučaju, ne gine ti da glupo govorio. Pa slušaj, mene uopšte ne zanima šta ću da govorim.
nego kako ću da dođem? Eto, brate, ustaneš, lepo, govoriš. Eto, ustaneš, pa govoriš. Ah, vidi ti se stegle, pa ti jezik otepljao, pa ti suze ne išli na oči. Moje, slobodit ćeš se ti, samo pola. E, znaš šta, ja bih hteo do da se oslobodim, da probam. Kako da probam? Evo, slušaj, evo ovako da probam. Dano! Dano! Evo me. Šta je? Je samo onaj tvoj? Nije, otišao je. A šta si ti radila tamo? Ja čuvam ključ od njegove kancelarije. A ti čuvaš ključ od njegove kancelarije? Jes. Pa šta si radila tamo? Čitala sam. A čitala si, a šta si čitala? Nešto. Nešto. Daću ja tebi nešto. Ajde, idi kod majke, pa radi nešto. Čekaj, sad ćemo sve to da sredi, da, samo da se strpe. Slušaj, uzmi ovo zvonce. Znaš, uzmi ovo zvonce i sedi. Dobro. Mirka, dar kare! Molim gospodu stenografe na sestre! Molim gospodina sekretara odbora za molbi i žalbe da mi da poslovnik da mi se nađe pri ruci. Molim gospodu poslanike da govore učtivo kako se ne bi dešavali sukob. Molim Daliju da održava red. I kako kaže, jeste li svi na broju? Jesmo! Molim gospodine predsjedniče za reč. Gospoda, gospodin Jelen Prokić ima reč. Jelke nam jelke! Ne dozvolim da govori ko ima reč! Jesu! Gospodo, gospodin Jevren Prokić ima reč. Gospodo, poslanici, gospodo, nemojte prekidati govornika, gospodo! Učuti ga, da će nam otiče, da nam vidi i sve jedno treba. Ajde još. Gospodo, gospodin Jevren Prokić ima reč. Gospodo, poslanici, predstavnici ovoga doma. Ja... Ovaj govornika da ne govori dva puta isto pre. Ja sam mislio... Mrzo! Odredile 12 dinara ti jurne od sedice za taj strah što ga pojedeš. Ajde sad pa iz početka da se malo oslobodiš. Ajde, ali moj da me prekineš. Neću. Samo traži reč. Molim, gospodine predsjedniče, za reč. Gospodo, gospodin Jevren Prokić ima reč. Poštovana gospodo i braćo, predstavnici ovoga doma. U našoj zemlji ima mnogo nepravilnosti. Budžet, na primjer.
Nije u saglasnosti sa tim načelima. Dok jedan kraj naše vremenetno takvije ima i šumu, i razadnik, i strugaru, i okružnu komandu, dotle drugi kraj naše otakvije. U drugom kraju naše otakvije. Ne sprovodi se dobro zakon o naknadi štete načinjene gradom. Tako je! Tako ja, braćo, sam dugo razmišljao o tome i došao sam do jednog zaključka kako da se oslobodimo tog zla danesenog za našoga. I došao sam do zaključka da narod ne tamo sa. Izdajnici, čovjek, koji izdajni? Ti, pa ti si kujan i rabom! Čas! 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 U kujanje bojke! Čuvajte dostojanstvo! Molio sam gospodin poslanik koji je opalio šamar ovome drugome gospodinu. Tatak ne šamar na! Skupština prima znanje o ovaj šamar i prelazi preko istoga na dnevni red. Šta ti je zlo? Hoću da ide, ovaj da ti potpuno predstavim skupštinu. Znači kako je u skupštini, posle svakog značajnog govora mora da se hladna. Jedni neću tako je, drugi nije tako, pa onda jedni kažu ti si lopov, drugi ti si izdajnik, pa onda jedan poslanik opali šamar drugome i onda se pređe na dnevni red. Šta mislim, mogu li nam? More, doterat ćeš se ti još kako. No, ja bih voleo da ti, ako ne izdaneš. Da, ti dolaziš ovako češće da probamo, znaš. Dobro, ne znam, evo, evo doći ću, na primjer, sutra. Do. Na dnevnom redu je, pazi, zakon o neposrednoj porezi. Dobro večer! Dobro večer! Dobro večer! Dobro večer! Dobro večer! Slušaj, ništa, završili smo, svršili. Trgovina neka! Jo! Ajde, ajde, ja! Ajde, sve to! Zakon o neposrednoj porezi reči. Jes! Ajde, bez bako! Zdravo! Ore, ore, da, da! Na agitaciju, čim je taj sreta tu? Pa i to je posao. A posle sam i došla da razgovaramo. Izvolite. Molim? Izvolite. Ja mislim, prijatelju, da za takve stvari, kao što je kažu veze za ceo život, treba najpre iskrenost. Treba. Kad nema iskrenosti na samom početku, onda nema ni života. Nema. I onda kad je tako, ja ne razumem to što vi hoćete da budete narodni poslanik, se protivi iskrenosti. Kojoj iskrenosti?
Vidite ga za jevreme, ja volim s farbom na sredu. Vi volim. Naša familija izgleda vrlo velika, možda 20 do 30 glasova. Kad god sam dolazila u vašu kuću, ja sam po vašim zidovima prebrojavala muške glavi i vi ste uzeli, Bože! Eto, moj sestri će u ženu kao miraz dobiti i ovih 30 glasova. Uz koju ženu? Molim vas lepo, kad bi kod vas postojala iskrenost. Kome bi drugome dali te glasove nego svom zetu? Pa gle, molim, pa zar bre, dado pare, pa dado nameštaj, pa dado devojku, još i familiju da mu dam. A kažem to, prijatelju, ako se hoće, sve se još može popraviti. Šta da se popravi? Možete se vi još i odreći. Sve da se odreći? Možete se odreći familiju u korist vašeg zeta. Hoću reći, nije familije, možete se odreći kandidaciju u korist vašeg zeta, a vaša familija da glasa za njega. Gle, znaš šta ona računa. Jer te bogati prio, ovaj posla da mi to kada. Bože, sačuvaj, prijatelju. Ja sam rada da se održi ta iskrenost između nas. Da se ja odrečem kandidaciju. A može to da se udesi, pa i da se ne odrečete. Možete vi da ostanete kandidat. Pa za vas da glasaju vaši ljudi, a vaša familija da glasa za vašeg zeta. I red bi bio da on ide u skupštinu, a ja da ne idem. Jeste? Neće. I ne samo moja ova bliža familija, nego i oni što mi dođu rod po mađe. I svi njima što dođu rod, neće da glasaju za njega. Šta se ja tu jedim kad je onako pola familije nema pravo glasa? Koji nema pravo glasa? Ja ne znam ko, ali pogledajte ih, same njuške. Kakvi su da su za mene će da glasa? Nio, ne bojite da vređate ničiju familiju, jeste čuli prijatelj? Iskrenost nije uvreda, prijatelju. Ako vi na uvredu izvrćete, onda bolje da prekinemo ovaj razgovor. Idem ja da obiđem Brija Pavku. Kao da nismo ne razgovarali, prijatelju. Daj mi celu familiju, pa kao da nismo razgovarali. Gazda, pismo! Pismo, gazda! Ovo je jedan žadar! Daj pismo. Daj to. Gazda je vreme. U kafani, kod slobode, skupio se skupio. Kupio se cvet građanstva, koji će sad tvoje kući da te u ime narod da pozdravi. Ja sam častio računi nosi 78 dinara, oduševljenje veliko, veliko, dočekaj ih lepo i održi im jedan govor, tvoj Stefanić, koji govor sam, oni dolaze sada, koji govor mi ima da živi sam. To mogu rade sad, ili mi, pa što se zbunio bre? Što se toliko zbunio, pa onda ćeš ti da držiš govora, ne ja! Idi zove tamicu, idi zove tamicu. Ej, ne bih se neće, čekaj, nemoj da je zoveš, čekaj. Slušaj, idi tamo na ćošak, pa gledaj kad građanstvo dođe, a ti da došći da bi ja. Hoću vas! Aj, hoću vas! Šutri, dano! Kanice! O, tu sve da dolazi, dano. Sad dolazi cvet građanstva. Znaš šta je to građanstvo? Pa sad dolazi to građanstvo. Molim te, uzmi olovku i hartu i piš. Pa nemam ni olovku. Pa kako da ti nazivam sad olovku i hartu? Evo na ovo. Evo na ovo, a olovka gdje mi je olovka? Evo, evo ti, evo iskusti ovo, iskusti ovo, evo ti ovo, evo ti ovo, evo ti ti, i evo i da se ljubi piši, piši, piši ovako. Gospodo! Čekaj, izbriši gospodo, izbriši. Piši. Piši, braćo, danas je danas. Pa da znaš, očeš te gospodin Ivković divan govor napisao,
Eno mu još i sad stoji na stolu. Ono nešto što sam čitala malo prije kad si me ti gradio, bio je taj govor. I idem govor. A gdje si zapamtila makar početak? O, glupačo, nisi zapamtila. Ajde, idi. Čekaj. Čekaj. Daj. Daj! Ajde, da. Dole,
na Burovinama! Moja slušna istina, ja sam u telegramu govorio da si ti rekao protiv vlade! Ja protiv vlade? Da povedao sam govorio protiv vlade kad si mi ti namestio onaj govor! Hvala što u telegramu nisam javio da si mi ukrao govor! U reč na crkljače ti na dubeo! Ne kradem ja bre! Ja sam karakterne individualne! Tvoj govor je sam uleteo u tvoj čep! Pa da! Za jedan govor potegao da se žali u Beograd! Nije te se razvod! Žalio, ja sam samo rekao da si ti prešao u opoziciju! Ne opozicija! Ja opozicija s tobom, valjda! Nije sa mnom, nego protiv mene! Ja protiv tebe! Ja sudar! To što si kljuno da poližeš, telegrafski da poližeš, a ja ću da pratim telegraf, inače... A inače? Inače ću ja da pišem u Beograd, a ja ću lažeš. A ja ću onda da objavim tvoj govor. A to su to moj govor, kad je to tvoj govor? Ti si ga govorio. E onda da znaš, ne možemo zajedno pod istim krovom. I da se iseliš. Jer znaš, otkazujem ti kvartir još danas. A i to da znaš, nisi mi više ni najđeja ni kod moje čerke. I odatle da se iseliš. Odatle da se iseliš. Odatle da se iseliš. Ozma, jesi razumeo, nisi mi više zet pa to ti je. Čuo sam te, čuo sam. I da se iseliš. Čuo sam te, odatle, iz srca tvojeg čeri mogu još danas, a iz kvartira kroz 15 dana. Još danas! Kroz 15, pa danas je izbor! Ako je izbor i moj izbor. Pa jeste mi, ovako ga znajemljene, ti možeš da se iseliš i onako nećeš biti izabran. A ti će da budeš izabran, a? Se nadam. A, jak poslanik piše depeše protiv svoga tasta. A, sram da se bilo, ja da se iseliš. Eto tebi to pa se zakiti! A slušaj, i nemoj više na oči da mi izlaziš, ne si čuo! Neću da te vidim više! Gde su mi papuče? Da bre, papka, daj papuče, bre! Daj se!
Dobar dan, zete. Evo, mi pošli na glasanje, pa velimo da svratimo. A mi nismo pošli, mi nego... Uve ćemo čovjek u grob odrati, nećeš mi dati za života. Pa jednu reč da progovorim. Pa nisam rekla ja. A kako nisi rekla? O, gospode, čudne. Daj, kako si rekla. Da, dosta pre vas dvoje. Nismo li pašo. Dosta pre vas dvoje. Da ne možete da prestanete na obe. Pa šta je bre? Ti još nisi mi glasno, a? Pa sad će kapija da budu zatvorene. Evo sad ću ja, sad ću ja, sad evo da ustavim. Se pozdravim, a Panka je tu da se pozdravim, a Panka da se pozdravim. Rekoh ja te... Oni sa cijelo, a mi tri ušti. I šta ti bi po ovu? E, šta mi bi? I otkud to? Ilković je govor po tek. I me znao ti brije. Kad kako je familija, pa mi sve ime? I smešalo se opet vide, bre, da je govor protiv u vladi, što se ne zaustavi, nego zapeta do kraja. Kako da ti kaže? Nekako mu lako ide kad grdiš vlaku. Dođe ti tako od srca. Zato onda i govore lepo oni što grde vlaku. A gdje ti, sinko? Hvali vlaku, brani vlaku. Viš kako je teško da se lepo govori. Onda, me, znaš, poduhvati me nešto. I narod poče da viče, tako je, a mene nešto, odreću pitumati. Pa šta je tu je? Evo ti, od jutro sletimo ove patate na sve strane, koliko malo da zamarzimo stvari. Ne varam svoj opozicijone. Šta vam predražilo je stavu? Nema. Pogledaj mi što ti da. Venar Petaljera Čokić govorio o protivu vlade. Oni danas stoji čvrsto i nepokolebljivu uz vladu, pa uz njega i ceo narod. Današnji izbori će pokazati da klevete ne pomažu tamo gdje je narod na sve skudna. Dobro ti pokazati, dobro ti pokazati. A ovo? Da je to. Vidiš li potpis? Nijemo. Znaš ko je to? A ti? A ja! A ovo je telegram, znaš koji sam napisao. Kako je napisao? A tako ti napisao? Ovo je telegram koji sam napisao za Beogradske listove. Da te, brate, i tamo operem od pruke. Dobro. Ovo odmah pošalji na telegram. Dobro, stavio mi se s maske, da se ne umaši. Dobro. I pažiš u budoće ga za jer. Čim ti na jeziku naiđe reč vlada, a ti odmah jezik sa suke. Kada? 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 Julius, kada? Julius, kada? Kada je bilo? Predošljeno se skupio sila narod, pa se denu galame, viču, viču. Da viču? Pa tako viču. Da ta viču, govorim, sa vaša! Saša, jedni viču gore, drugi dole, jedni ua, a drugi žive. Ovo, ja ga vidim, počnemu se nadalje. E, Panka, gdje ti čula viču živeo? Znaš ti, Panka, šta to znači narodno oduševljenje? Narodno oduševljenje je kad gomila viče, a ne zna zašto je.
ulicu Siviću, a pred kafanama i pred dućana poslogacima skupio se sve. Živo malo, pa neki viču, a neki boga mi šapuću. E, oni što trapuću, to je opozicija. Hvala za one glasati. Ti nemoj da se mešaš u politiku. Otkud je to politika? Nego šta je? To je izbor. A pred kafanom kod ujedinjenja svira muzika, toči se pivo, pije se. To bio naši glasači. Da. A pred kafanom to bili jedan veliki barjak, kad prođe neki njihov, a oni viču za njim, uva! Sedi u barjak! I viču za njim, uva! I gađu ga krasnocima, mezetima, jajima, čip sliku! Da, a gazda sve to zapisuje na mene. Zapisuje na mene. A njini uzeli drugu muziku pa idu kroz varoš. A pred jedinstvenim dućanom zapalili veliko bure sa katran, pa se skupio sedmi deca da preskaču vat. A u tek jedan kafani ste potukli, pa jednom razbili glavu, a da nije ni naš, ni njio, nije čak ni obdaš. Akcenti u Matiću polupali prozore, a Peru Sanića uhapsio ko sam Sekulić što je psovao vas. A Jašu Andrića iskukli, ne zna se ko. Peru Mrvića jahali kroz gornju metalu, pa kažu, ni jedne godine nije bilo lepo ko ove. Eto, babka, tako je to kad se narod dogodi. Bravo, čudovoga! Pa nisu to, babka, čuda, pa to ti je narodni običaj. Kakva običaj, to je oduševljenje. A ba ti nemoj da se mešaš. Aj, da se mešaš. Šta je, slušaj, idi tamo u poštu, povesi ovaj telegram. Pa ne mogu sad. Kako ne mogu? Pa treba da glasam. Pa sad ti nisi glasao. Pa jeste, a jutro sam glasao za gospođicu, a sad za tebe glasam. E, za koju gospođicu? Pa za onoga. Pa za koga bi ono opet? Pa za Zeta. Pa kako si smeo bre za Zeta da glasam ti on moj Zet? Pa volimo me. Gospodjice! Iju! Ti nemoj da se mešaš! Rekla sam samo iju! Ni iju! Pa ne mogu jedna celog veka da ću ti! Da? I te, ti je to jebene šta si napravio! Pa zar moj lep da jedeš, a za drugog da glasaš, naravno jeda! Oprosti mi gazda ako sam nešto pogrešio, ali meni je gospod Sekulić rekao jutros da odem i da ujutru glasam na moje ime. A onako posle podne kad se smrkne, kad je najveća nava, da odem i da ga stan koji ova staji šrabađija, jer je otišao se spavu za Beograd, pa da mu ne propadne glas. Jer pošto sam imao dva glasa, gospodica mu kupila, da jedan za oca, a drugi za zeta. Dobro, tada. Pa sam rekao, možda se ubriše nekako toga. Aha, da? Možeš tvoj nos da ubriš, a ne taj glas. Idi glasaj, da i taj glas ne propadne. Gde da propadne glas, da mu uzmiš, a? Oda, gde da propadne, odgojna. Rođena čerpa da podgovara protiv. Eto, takve ste vi ženske, uvek volite drugom da date glas. Ništa. Da, to sam, da, znate, ja sam zato i otkazao. Šta si otkazao? Pa, otkazao sam i kvartiri i prošedim. Ostao sam kvartir i devojku za 15 dana. Jo, Bože, kako za 15 dana? Devojko, odmah kvartir za 15. O, gospode, Bože. Pa kuda će sada? Idem da odnesem ovaj telegraf u novine i da se malo promuvam da vidim šta se radi u čaši. Jer je vreme, a ne bi ti malo navratio u dućan? Dobit ćeš vam, a? Na koji, bre, crni dućan kad su izbori? Koji dućan, bre? Pa ka šta je tebi, bre, sa taj dućan, bre? Pusti taj dućan! Ja ne znam kako ću daniti na oči. I kako da joj kažem da je otac rasturio prošao? To velim pap kako nisi počeo protivna da joj ja. No, opet ti pa to... Ova sestra da mi je čoveče, ko će joj pomoći ako ja neću? Pa svašta, to biš bilo najbolje. Kaži me ti, ja mu ga mi ne smem. Eto, idem ja opet. E, Marta, vidim kako će da joj kažeš. Toliko umem, hajde. Ma ti ćeš nešto da zabrkaš, moram i ja da joj dočekam. Ako je ti dočekaš, onda ću sigurno da zabrkam. Ti da nisi svima. A ba da koliko umem? Kad ti počneš, onda nikad traje. Gde si, dete, tražimo te po celoj slučaji? Hajde, imamo važan razgovor. Pusti me da govorim. Pa, kada ga mu počneš? Pa, mi kad ja bi počela! Ajde, govorite! Ajde, sedi dole, drži je! Uvjerujte! Kao poslali tebe da vodi u Beograd, pa ć
će tamo da podnese interpelaciju, pa će održati da dobije koncesiju za Zeta. Ama neće dobiti koncesiju za Zeta, nego će podneti interpelaciju, a ministri će onda lepimo kod njega. Pa to je isto. Pa nije sasvim. Ali je najvažnije da će se Danica tamo u Beogradu mnogo bolje isprositi i udati. I eto. Izvinite. A ko je tu se vama da ti zivao? Pa baka. Pa nije baka, nego jebe. Baka nam je kazala da kažemo Danici. A što da mi kažete? Pa zato da se okaneš ovog. Ma koga ovoga? Pa ovoga što ti je do sada bio, što ti je do sada bio meren. A kako tu sam? A lepo, sad više nije se. Pa reci jasno, nije više. Zato što je jebem sve prekino sa gospodinom Vikom. Kako je prekino? Pa otkazam u merenju za 15 dana. Nije za 15 dana, ti forma. A kvartir za 15 dana, eto tako. Ama, kažete mi jasno, Ratko, šta je ti bilo? Recite mi, gde je otac? Otišao poslom u vlade. A majka? I ona u poslu. Recite i oci i majci da ja neću trpati da se tako igra sa mnom i da mi se sve smeje! Taj mati se smeje sve kad se udaš u Beograd. Ma ne, tražim ja da se udam u Beograd, niti da idem u Beograd, ako budem išao, iti ću sa svojim mužem. A drugo je pa da ne... je to, da pomeka ti otac od slavi. Ama ja vama kažem da on neće biti izabran nego Ivković. Prvo i prvo, Ivić bivši poslanik nije glasica, nije preko 40-ih. Onda je onaj kaza i ovica povukao sa sobom u 30-40. Ona je mnogo svojca prevode, ma ja ne pamtim sve, ali znam da otac neće biti izabran. Viš kažem. Pa šta kažeš ti, pa ne kažeš ništa? Sad će biti da ja ništa nisam. Pa ništa, mogu da ništa. Eko ste li glasili, Vitović? Nije, nije. E vi biste mogli glasiti za gospodine Ivković. A sam protiv jebrema. Ma kad je otac u Švicka da ne budi izabrani samo, bih vam kazala glasite za otca. Ali ovako, zašto da se zamerite gospodinu Ivković? Pa to jest. Šta mislite, dakle? O čemu? Pa o glasanju. Pa, pravo da ti kažem, i sam sam tako nešto mislio. Rekao, bolje da ja pričekam do predmete, pa ako vidim da jebe, ima više glasbo, da glasbo, da glasbo, a ako Ivković ima više glasbo, da glasbo, da glasbo. Ali nemojte to okremeti, inače će biti docka. Kažem ja da bi... Ma šta imaš ti da mi kažeš, evo? Ajde, ide. A je li izvesno da će Ivković dobiti većinu? Ma mogu ako hoćete i napismeno da vam dam. Ali ja nešto mislim. Ne daj šta da misliš, vidi glasaj! Ovo ti da ne kažem, osmeti! Ajde, isto se ne budi dobiti. Sve ti pa nazi majku reci da si mi sve kazale, to za mene ništa ne vredi. Ništa, tako da. To, što te spretino, nisam ja eto. I, ja ću se udam za gospodine Ivkovića. Sam sam. Danas je velika navala sveta u kući, ne bih želela da me ko zateče kod vas, govorit ćemo ovako. Vi vidite kako se vaš otac poneo prema meni. Čula sam vas da to mene ništa ne tiče. Znamo, ali ipak roditi. Kad oni imaju prava da pripadaju vladi, imam ja prava da pripadam opoziciji. Ipak vaš položaj mora biti vrlo neprijatan. Do sad je bio, ali sad više ne. Pa znam, ali ipak kako, mislim, vi, mora da vam je veoma nezgodno u toj situaciji. Stupila sam u otvorenu borbu protiv oca. Vi? Da, već sam dva glasa pribavila i sada radim na tome da stvorim opozicionu partiju u samoj kući. A to je vrlo čvrsto od vas, ali ako bi kojim slučajem otac bio izabran, vas bi se položaj pogoršao. A kako stoji? Pa ja pouzdano verujem da sam pobedio, ali policija je načinila niz nepravilnosti, pa iznenađenja nisu isključene. Za taj slučaj ja imam plan. Kad sam se već upustila u borbu, ići ću do kraja. Borit ću se kao pravi opozicionar. To je zaista muški od vas. Ne mislite i valjda posle u braku da ostanete tako odlučan opozicionar? Ne, to će zavisiti od vlade. Znam, ali to je grubo od vas, zaista nemilosrdno. Kad oni prema vama mogu biti grubi i nemilosrdni. Ja ne bih želeo da vi u svemu tome idete do kraja. Ma dajem vam reći da će to grubo sredstvo potrebiti samo u slučaju ako otac bude izabran. Hoćete li skoro od kuće? Ovog časa. Uzet ću vašu sobu. Ali ja ne bih želeo da budem vaš saučesnik u svemu tome. Ma ne, vidite, neću ja stvarno zloupotrebiti. Dobro, ću vam dozvoliti da uđete samo zato što izvesno znam da otac neće biti izabran za poslanika.
Ma ko je izabran? Mi smo izabrani.